Treba vratiti nazad. Ne. Pa mi smo zadnji. A vi će on za tvojom belku, nema sam niti bela. Pa šta je, šta da mu ja radim? Hoće to kad sad presedajte, ali ne da ste krivi. Ma ne govora, ništa ovako ni onako nema da rekao da mora staviti sve. Moraju padati. Samo da moraju. Ovaj je Molim. Moje. Šta da ja sad radim? Aj pove. Da ne drži. Ne drži. Nego kaj sad se pravi? Ne samo... Gdje je Zoran? Evo Milana je došao, Milana vidi. Ja.